pojedinac. Mada, bre, si me komentarisao, kad je... Jeste, komentarisao sam te. Šta je problem? Šta imaš ti, koji problem ti? Voli me ovo, ko je kriv i zađe ovo, ne, ne, ja sam reka, alo. Reka sam nebitno, da li mi je ovo, da li ona kriva ili si ti? Bitno mi je. Ma šta bi ti, koga bi ti? Koga bi ti? Jedna, zbog tebe, glupačo, bre, ti si najgluplja osoba ikada, bre, seljanko, eto, seljanka, ti si glupača i seljanka, znači glupača i seljanka, te kombinacije vrlo, vrlo divne. Pa jedva čekao da skoči neko da me jedna skoči ovdje. Iskuliraj! Alo! Klošarka jedna, klošarka. Alo, meni je bilo vrlo drago i to me prebije, ali ja ti kažem zbog tebe i zbog nje, prevezano zbog nje. Pa staj, šta me ne zanima, brate, zbog nje, zato neće bude spaliti. Mene ne zanima tvoje mišljenje. Šta si okrećaš kao ti imaš muda odmah kad jedna skočila mene? Nećeš ti imaš za stolom? Neradnica jadna. Slušaj me, neću, ne tučam se, nisam sadjan kako ona. Slušaj me, rekla sam i njoj i tebi da prekinete. Ne rekla ti meni, krenula je sada meni. Da, zato što si krenula da provociraš, znaš da bi te polomila, brate. Nisi bila tu da vidiš da sam ja krenula da provociram. Alo, bila sam tu, non stop je provociraš. Nisam početka bila tu. Nisam od...